Veliki pozdrav svima, danas želim da vam pokažem kako možete da poboljšate svoju koncentraciju i fokus. Zašto je to bitno? Dosta vas verovatno da li sprema ispit, da li možda se bavi nečim, radi negde, kako god. Ako nemate fokus, nemate tu koncentraciju, da vi zaista to radite fokusirano već, ako vama zazvoni telefon, ako vas neko pozove, ako vam padne nešto na pamet, vi prekidate to, odlazite, to radite, vraćate se, verujte mi, od nekog uspeha tu zaista neće biti nešto. Veoma je bitno da znate da kada vi prekinete neku aktivnost, ako je to, na primjer, učenje, i odete, radite nešto, pa se vratite, vama je potreban određeni vremenski period da se vi vratite u ono početno stanje učenja. Da se vaš mozak jednostavno pripremi ponovo na učenje, da sredi svoju okolinu, da izmeni svoju percepciju. Isto je to vezano i za na primjer, neki projekat koji vi radite na kompjuteru. I onda, hajmo malo na Facebook, hajmo malo da pročitamo vesti i ostalo. Dok se vi vratite, očas posle prošlo 10-15 minuta, već ste izgubili koncentraciju. Zato što mi zaista nemamo koncentraciju da, na primjer, 4 sata bez prekida nešto radimo. U nekim drugim videima sam objašnjavao kako funkcioniše koncentracija i ostalo. Zaista je bitno da kada nešto radite, budete fokusirani na to. Često bivamo sami od sebe prekinuti, ajde da tako kažem. Ali, vi jednostavno morate da znate da kada vam nešto padne na pamet, ili vas neko pozove pa vas prekine, imate uvijek pored sebe jedno parče papira. I samo zapišete, uradit ću to posle. I sada tu stavku koju trebate da uradite, uradite. Ali nemojte da prekidate tu aktivnost. Sada ću vam pokazati kako EFT može da vam pomogne kod koncentracije, kod fokusa. Zato što često bivamo prekinuti i baš na osnovu toga ćemo sada odraditi vežbicu koja će vam pomoći da iako budete prekinuti, vi nastavite i da malo manje se javljate možda na telefon kada nešto radite i da malo manje slušate svoje misli u toku svog rada, a vezane su za neku skroz drugu temu. Tako da radite ono što ja budem radio, ponavljate za mnom, preuzmite punu odgovornost za sve što vam se dešava u životu i evo krećemo sa tapkanjem. Iako često bivam prekinut, ja volim, cenim i poštujem sebe. Iako često bivam prekinut, ja volim, cenim i poštujem sebe. Iako često bivam prekinut, kada želim da se fokusiram na nešto, zato što znam da mi je fokus jednostavno ključ do uspeha. I jednostavno ponekad ja nemam taj fokus. Ponekad se opirem i iako često bivam prekinut, biram da duboko i potpuno. Volim, cenim i poštujem sebe. I svakog drugog koje je doprineo da ja budem prekinut. Sva ova ometanja, sav ovaj nedostatak fokusa, sva ova ometanja, sav ovaj nedostatak fokusa, ja zaista imam šta da radim. Stvari koje zaista moraju biti završene. Ja moram da odradim taj posao. Ja moram da ga odradim što pre. Ali onda bivam prekinut. Nešto lepo i zanimljivo me uvek prekine. I to je možda neki sigurnosni mehanizam. Jer ja imam mogućnost da se fokusiram. Mnogo više nego što mislim. I ja mogu još više da razvijem svoju koncentraciju i fokus. Ali ja sebi moram da dam dozvolu da
mogu da se fokusiram još bolje i još jače. Možda se plašim da se fokusiram. Zato što ako se previše fokusiram na nešto, možda ću onda i uspjeti u tome. A ako uspem u tome, to će značiti promenu. Ali deo mene ne želi promenu. Sklanjam sada sav strah od promene. Kada budem prekinut, to je samo neki deo mene. Koji me drži sigurno u svojoj mirnoj i sigurnoj zoni. Ali ja biram da od sad nadalje prepoznam taj svoj deo. Tako da kada vidim nešto i čujem nešto lepo i primamljivo, samo ću jednostavno reći: nećeš me nasamariti sada. Imam nešto mnogo bitnije što trebam da obavim. Ja biram da se fokusiram. Ja mogu promeniti sve što hoću. Ja mogu podneti uspeh. Možda se plašim uspeha. Ali ako ne uspem, bar sam pokušao. Ali možda dam sebi izgovor da sam bio prekinut, ali meni zaista ne trebaju izgovor. Ne postoji poraz, postoji samo feedback, povratna informacija. I ja postanem sve bolje i bolje u svim situacijama, svakodnevno. Sigurno je za mene da budem fokusiran. Sigurno je da otpustim sve misli koje me ometaju i prekidaju kada nešto radim. Ako nešto drugo zaista zahteva moju pažnju, uradit ću to posle obavljenog posla koji primarno radim. Dozvoljavam sebi da budem fokusiran i koncentrisan. Dajem sebi dozvolu da budem fokusiran. Ja sam uzbuđen zbog toga što ću imati i što imam veliki fokus. Zaista je zabavno imati veliki fokus. Izgubim pojam o vremenu. Dajem najbolje od sebe dok to radim. Ja zaista radim sve što najbolje umem. I to dovodi do vrhunskih rezultata. I ja to zaslužujem. Zaslužujem sve blagodeti toga što sam bio izuzetno fokusiran. I ja dozvoljavam tom fokusu da dođe do mene. Umom, duhom i telom. Udahnite duboko. Izaberite oblast ili posao na što želite zaista da se fokusirate i uradite to. Srećni i veliki pozdrav!